Da, ja sam u prijatnom razgovoru sa našim gostom ovog jutra u studiju. On je dramski pisac, romansijer, pripovedač, a njegovo ime je Uglješa Šetinac. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Pisac, dramski pisac, pisac za decu, romansijer, nekako to čini mi se mnogo ozbiljno zvuči za ovo jutrašnje druženje. Da. Sinoć ste imali promociju, je li tako, svoje knjige u Narodnoj biblioteci. Da, da. Kako ste zadovoljni, kako su Borani odreagovali na vas? Imamo prilike, ja se izvinjam, zaista da se družimo sa piscima. Oni ljudi u biblioteci koji su zaduženi za to vrlo vode računa da Borani ne ostanu uskraćeni za sve ono što se novo dešava kada je reč o kulturi, a naravno i o pisanoj reči. Da. Pa dobro, sad su naročno ti meseci, maj i jun, kada je kulminacija kulturnih dešavanja u celoj zemlji, vidite, svi festivali, gostovanja, nekako to je malo i tužno što se sve kampanjski radi, pa se onda realno otprilike dva meseca u godini ti imaš ta kulturna dešavanja intenzivnije. Ovo ostalo sve nekako malo prolazi u nekom plandovanju, pripremama. Nismo društvo bogato, pa onda ajde, ne možemo mnogo toga ni da imamo. Kultura zavisi i od toga, ali je interesantno da se stvarno sve nabije u maju i juni i dešava se i posle onako krcka se nešto ostatak godine. Mogu da kažem da je bilo lepo u Boru sinoć, u biblioteci. Jer to je neki prosek, dođe 10-15 ljudi, ne dođe više ni u većim sredinama ili gradovima ili tamo gde ima više biblioteka. To je neki maksimum, mislim da 20-30 ljudi. Ali dobro je što se to promenilo u tom smeru da onda taj mali broj ljudi koji dođe, njega to stvarno i zanima. Niko tu nije nateran da dođe. Mm-hmm. Zainteresovao se, video, pročitao malo. Ostavimo uvek prostora da razgovaramo između sebe. Jedno interaktivno druženje. Pa da, posle sat vremena kad ti ispričaš šta imaš, pročitaš neki deo iz knjige, onda i sinoć smo zamolili smo ljude da ostanu malo, izađemo iz biblioteke, zapalimo cigarete, normalno, ne možete puši sad više nigde. Hajde, reko, neformalno da pričamo. Mm-hmm. I onda tu još neko se zadrži i pita još neku stvar i lakše mu je tako, jer ovo kad se prozivamo ko u školi, to je... Suviše oficijalno, pa tako zvanično. Da, tako da lepo je bilo, ja bih se zahvalio biblioteci koja je putila poziv i računajući da dolazim ne baš iz daleka, ali organizovala to da budem u stvari dva dana prisutan, da sinoć imamo promociju vezanu za knjige koje, ajde, kažemo, čitaju stariji, a da danas se ostanem da se sa školarcima vidim, da malo popričamo i ja s njima, jeli, i od dece se uči to, ne jednom sam doživio, da u komunikaciji sa decom, osim tog prijatnog dijaloga, jer oni su ljudi koji dolaze i to ima posebnu težinu kad pričate sa decom. Da, kod njih nema foliranja. Da, i kako da kažem, nisu stigli da se pokvare. To je to. I u tome je to strahopoštovanje koje osjećaš u odnosu sa detetom, jer znaš da pričaš sa budućim čovekom ili već malim čovekom koji toliko ozbiljno i iskreno se nada odgovorimo na pitanja koja postavlja i ima veliko očekivanje. Da, i ponekad njihova pitanja zaista iziskuju onako što se kaže duboko razmišljanje. Pa da, ali razgovaramo. Mislim, nisu samo pitanja, pitaću ih i šta oni čitaju i... Šta ste vi čitali kada ste bili negde u uzrastu osnovne škole, nižih razreda? Pretpostavljamo da se kod vas ljubav prema pisanoj reči razvila još u ranom detinjstvu. Mm. Kad ste krenuli da pišete, kad ste otkrili taj svoj talenat? Pa ja sam se malo takmičio u porodicu u kojoj sam odrastao,
jer se moj otac radio i bavio poezijom i dok je radio, jer od toga niko nije mogao da živi, ali je objavljivao pesme i to je meni bilo fascinantno. Ja kao mali, trebao sam se izborim s tim, još pitaju ove u vrtiću ili pitaju u školi čime ti se otac bavi. Sada je bio organizator kulturnih aktivnosti, a pisao je pesme, to sam znao. Meni je bilo malo i sramota, svima su roditelji bili neki majstori, ljudi od zanata, i tako, moj otac, šta je on, završio književnost, eto, radi u društvenoj firmi u smislu tih kulturnih centara koji su tada zaista imali posla i programa i puno se radilo, ali pisao je poeziju. To mi mnogi nisu ni verovali i valjda sam u toj želji da se i sa njim takmičim, kao sa prvim, kao sa svojim prvim pretkom i nekim sa kojima sam želeo u stvari da imam dijalog. Tako da sam ja za inat pisao, kaj sad ću pišem pesmi. To se kroz ljubav prema čitanju, a i da se razumemo, naša škola je loše organizovana i nije to bilo dobro ni tada. To uopšte nije dobro. Da svi rade sve i da se svi dokazuju u svemu, meni je bilo teško, ja nisam znao, bati talent sam bio za matematiku, za prirodne nauke, mučio sam se, nisam nikad mogao da imam zbog toga neki naročiti uspeh i možda jedna dodatne časove. Mesto da lepo škole se organizuju po tome da se razvijaju kod dece talente koje oni imaju prirodno. I šta ima da goniš sada ovoga koji je za nešto trajetovaj, da uporno da ga kritikuješ pred svima ili onoga da previše hvališ. Po tome prosto nije naše školstvo, mislim, ni dan danas organizovano dobro. E sad, da li prenosite ta svoja iskustva, da kažemo, i neke, uslovno rečeno, traume iz detinjstva u razgovoru sa decom? Šta im kažete, da se ne sikiraju, da ne brinu ukoliko nisu u jednoj oblasti dovoljno dobri, da svoj talent, jel tako, neguju uz pomoć ljudi koji to treba da... Pa naravno, ali jedno je reći nemoj da se sikiraš, a drugo je ako je to njemu svakodnevica, pa ga stalno muči i gnjavi. Onda ti možda njegov kažeš što ono sikira, njega će opet da se sačekaju pa da ga kritikuju. Da ga sikiraju, da. Pa da, a ima vremena za razočarenje, ne treba tako rano da ih razočaravamo. Da, deca treba da uživaju okružena ljubavlju i pored svojih roditelja koji ih odgajaju i ostalih, ili tako, i ljudi iz kulture. Mnogo romana ste napisali. Pa nisam, što sad pretrenu mnogo, ali... Ali sasvim dovoljno, da. Pa da pomognem, tu je bilo nekoliko knjiga proze, dobro, jedno četiri, pa ajde, pet. Od kad sam počeo da pišem, a to 92. treće, znači nisam ja nešto naročito plodan bio tu, ali eto ima poslednjih godina ove dve knjige koje smo predstavili sinoć, sasvim skromne darove, kao epistolarni roman i Banatorium koje je zbirka priča. Eto, to je u nekom kratkom vremenskom roku se i pojavilo, pa se možda stiče utisak da se tu kao bavim nekom hiperprodukcijom. Ali nemam u stvari toliko puno naslova i rasporedim. Ja po dve, tri godine pustim da prođe, da nešto obično... Ne može čovjek ni da stigne da doživi i da se nagleda, da bi mogao da napiše nešto, što je važno. A za decu imam te dve knjižice, Vetruškinu ledinu i Čarnu i nesveta, koji, eto, zahvaljujući toj nagradi Plitkinog zabavnika, Čarni nesvet su stvarno pročulo se. I to je, eto, romančić o kojem često sad pričam sa decom, jer ga imaju, valjda nekako pobrinuli su se. Kad eto dobiješ Plitkinog zabavnika, onda se nekako ljudi i zainteresuju i onda te knjige i ima. Da, ali naša generacija negde i generacija pre nas odrastala je uz Plitkin zabavnik. Čini se da to danas nije slučaj. Pretpostavljam da vam je time i draže da ste vi vrlo rado čitali Plitkin zabavnik koji izlazi svakog petka. Ne znam sad kakva je situacija i verujem da ste ponosni na nagradu Plitkinog zabavnika. Koliko je vama negde u tom odrastanju eto ta vrsta časopisa pomagala da izrazite svoj talent ili da saznate nešto novo?
Politički zavodnik, prvo izlazio kao novina, pa onda ovo klasično, znao sam, nikad nisam još znao da čita, bilo ga je po kući, jer to su čitale sve generacije. I bio prosto jedan ozbiljan list. I mislim da je i dan danas ozbiljan list. Čak postoji i taj mali zabavnik, što je interesantno. To je tek interesantno, ja sam to u par navrata uzao zbog stripova. Bili su neki repriti nekih stripova koji dugo nisu izlazili. I mogu da kažem, to je vrlo ozbiljno. To je za školarce, ali tu imaš i neke savete, priče, statistike neke i mnogo je dobro uređeno. Čak možda taj mali zabavnik je interesantniji od velikog koji je ostao tako kako jeste. List iz kojeg možeš dosta toga da naučiš. To je to. Pa dobro, kao nagrada mi je značilo, ali nisam se ja to ni nadao, jel, i onda nekako... Ti mi je draže, ili tako? Pa jeste, da. Ima dobrih knjiga, ima dobrih stvari koje prođu neopaženo. Nije ti ni ta nagrada, kako kažem... Reper možda za... Pa, odnosno, neko mora da je dobije. I dobre su knjige, ne mogu kažem. Ne mogu ja sad da kritikujem taj žiri, znam ko je bio tamo i to sam posle bio u prilici da saznam pa i da sedim s nekim od tih ljudi i verujem da su pročitali sve te knjige koje su bile u izboru, ali to nije toliko bitno. Hoću da kažem da ne može sve da dobije nagradu. Tako da ima dobrih knjiga koje nisu dobile nagradu. Nego se danas, recimo, forsira to, ali nema potrebe. Sve treba čitati. Naravno. Samo još da spomenemo da ste i profesor na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, predajete dramaturgiju. Da spomenemo da ćete od 12 sati danas imati promociju knjige i u jednoj osnovnoj školi u Boru, reći osnovnoj školi 3. oktobar, da ćete se družiti sa decom. Da spomenemo samo šta ćete im predstaviti. Još jedno. Pričat ćemo o Čarni nesvetu, eto, to je... Čuo sam da knjiga postoji i u biblioteci i čitalo se, pa da ih ne mučim, pričat ćemo o tome što su pročitali. Ali pitat ću ih i šta oni čitaju i to je to. Jedno interaktivno druženje, nastavak od sinoćne promocije i nakon ovog gostovanja, malo ćete se odmoriti i nastaviti druženje sa decom u osnovnoj školi 3. oktobar u Boru od podneva. Hvala vam što ste izdvojili vreme da budete gost Budilice i naravno želimo vam još mnogo inspiracije, još mnogo lepih knjiga i još mnogo novih i darovitih studenata na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, pa da se možda i nekom drugom prilikom ponovo vidimo. Hvala lepo, daj Bože, vidjet ćemo.